Gospodine Petroviću, nema ničeg lepšeg u sportu nego kada se utakmica pobedi. Dakle, prošli put kada smo ovde razgovarali, nekako smo i vi i ja, ajde neću da kažem, ali predosećali da se može dogoditi Jagodina u onom najlepšem svetlu. I dogodilo se. Pa dobro, jeste. Stvarno smo odigrali jednu dobru utakmicu, sem tog, da kažem, početka, u stvari nekog kraja prve četvrtine i početka druge. Svi imali mali pad koncentracije, ali smo i na početku utakmice trebali da prostom realizacijom kontranapada napravimo neku prednost. Međutim, malo je bilo dekoncentracije u toj realizaciji na početku. Druga četvrtina je bila stvarno fantastična. I u trećoj nije bilo loše. Mislim da smo mogli još ranije da prelomimo tu utakmicu, ali eto, ispostavilo se da je završavao zadnji napad i da smo jednostavno imali hrabrosti i koncentracije da završimo kako treba. Ispostavilo se da, eto, izgubili smo kući od, da kažem, slabijeg protivnika, pobedili smo protivnika koji je možda i kvalitetniji od nas. Takva je liga, pričali smo o tome i na početku sezone, da jednostavno nema nikakvog pravila. Nema nikakvog pravila i jednostavno svaku utakmicu idemo da pobedimo. Može se desiti da svaku i možemo da izgubimo, ali za sada smo u plusu i mislim da je to najbitnije. Ako bi to tako moglo da se kaže, vi ste u Jagodini položili ispit zvani koliko možemo u drugoj ligi. Dakle, vi posle ove utakmice možete sve, u smislu da možete da dobijete svakog protivnika. I to je sad lepo saznanje, ali ja bih rekao i dodatni i motiv, ali i obaveza više. Pa jeste sigurno i motiv i obaveza. Stavili smo pred sebe neke ciljeve koji su, da kažem, realni, što tiče nekog opstanka u ligi. Ali isto tako svesni smo da nam malo fali da napravimo nešto više. Da li je to možda jedan igrač u rosteru, da li je to možda malo sreće, ali na kraju krajeva idemo utakmicu, gosta nam dolazi isto tako nezgodan protivnik koji ima jednu pobedu za sada manje od nas, ali koji je odigrao isto 3-4 utakmice na koji izgubio na jednu loptu. Izgubio je sad u Lazarevcu, da kažem, utakmicu koja je bio u egalu skoro celo vreme, pre toga u Brenovcu, izgubio utakmicu koja je bila potpuni egal 38 minuta. Znači, opet jedna otvorena utakmica, opet jedna utakmica koja može da krene, da kažem, u oba pravca. Ja se nadam da ćemo napokon odigrati jednu utakmicu pod kući kako treba. Spremamo se dobro, imali smo malih problema posle utakmice u Jagodini sa 2-3 povređena igrača. Bendić je opet malo načio tu nogu koja ga muči cele sezone. Kule Filipović imao povredu u skoku globa, isto tek se juče uključio u trenažni proces. Stojanović isto imao neku povredu dobijenu od udarca. Konsolidovali smo se i mislim da ćemo kompletni i da kažem sa jednim dodatnim motivom i sa jednom dodatnom pameću pre svega uzeti u obzir onu prošlu utakmicu, da uzmemo utakmicu maksimalno jakost da je dobijemo. Ako ćemo ponovo o onom ispitu koji sam pomenuo, sada ste pred nekom proverom pravom ovde u ovoj hali pred svojim navijačima da im potvrdite vrednosti u onom smislu. Evo, to smo mi, ekipa koja je dobila Jagodinu. Pa jeste, ne bih ja nešto pravio sad famu o te utakmicu u Jagodinu. Rekao sam da ta Jagodina koliko god ima neki kvalitet, nije to nešto da mi bi sad trebali da slavimo to. Treba da nam posluži, kao smo rekli, o dodatnom motivu. I treba da nam posluži kao neki putokaz kako bi trebali u principu da igramo i da se zalažemo. I jednostavno, mi sad smo stvarno favoriti kod kuće sa svakim. Činjenica je da od početka lige mislim da smo mnogo bolje partije pružili na strani. Čak i one utakmice smo gubili na strani su bile naše bolje igre od onoga što smo igrali ovde protiv sve tri utakmice. I činjenica je da bi tu trebali malo da prelomimo u glavama, da jednostavno rasterećenije odigramo. Imamo tu neku, da kažem, rezultatsku, ne da kažem zalihu, ali opet smo u plusu i nije smak sveta neki kiks koji može da se desi, kao što nije bio smak sveta onaj prošle nedelje, pa smo ga vratili u Jagodini, tako nije sad ni ove subote, ali opet to treba da nam pruži neku onakvu mirnoću da bi odigrali bolje i da bi pokazali su pravo sveta. Dakle, vi ste uradili što ste uradili i postavili sad zadatak i Piroćancima da dođu u još većem broju i da vide, odnosno da pozdrave, odnosno da budu uz ekipu koja ume da pobeđuje na gostovanju. Ja se nadam da će publika u što većem broju doći. Prvi put igramo ove godine u našem terminu u subota 18 sati. Dobili smo tu utakmicu na strani. Na kraju krajeva, da sam, malo da se vratim na tu utakmicu, da sam
pre ove dve utakmice birao koju ću da pobedim, ja bih izabrao onu Jagodinu, ako je morala da bude ta jedna. Sada iz ove perspektive s tom pobedom nad Lazarevcem kod kuće bi bili praktično drugi na tabeli i to bi prvo davalo to mi je misao, da. Neku drugu dimenziju svega ovoga. Ali kažem, nadam se da ćemo napokon odigrati jednu dobru utakmicu, da ćemo imati pristup kakav treba da imamo kod kuće pre svega i da ćemo uspjeti da dobijemo to. Hvala.